Dobro jutro. U Domu učenika srednje škole u Jagodini, gde se trenutno nalazim, organizuje se filmski festival koji nosi naziv Dani Sretena Ačića. Osnivač festivala je vaspitačica Jelena Martinović, koja je imala ideju da okupi učenike iz svih delova Srbije, koji svoje srednjoškolske dane provode u domu. Ona je u tome uspela i festival se organizuje drugu godinu za redom. Oni s pomoć filma prikazuju neke od delova domskog života. Ove godine je predsednik žirija naš slavni glumac Aleksandar Dunić. Dobro jutro, gospodine Aleksandre. Velika mi je čast što mi se ukazala prilika da razgovaram sa vama. I meni, mlada dama. Vrlo se zanimljivo. Hvala vam. Sinoć su u domu prikazani filmovi koji su pristigli. Šta nam možete reći? Da li su vam se dopali, šta savjetujete neki budući? Pa jesu, dopali su mi se, posebno što sam osjećao tako nešto što i nosi mladost, neki duh vedrine i optimizma. Drugo, zaista sam ovako bio prijatno iznenađen koliko su maštovitosti autori uradili filmove. Bilo je baš onako i lepih i kreativnih momenata. Videlo se da ljudi koji su time zaneseni i koje to zanima, oni su stvarno spremni i da se potrude i da se daju i tako. Ono što bih ja, naravno, savjetovao u budućim godinama, pošto festivalu želim dug i lep život, to je da se prvo svi dogovore oko nekih malo propozicija. Znači, trebali bismo da, ako uvedemo kategoriju igranog filma i igrane strukture, onda svi da se potrude da takve filmove i šalju, jesno. Gde će jasno da budu diferencirani likovi, gde ćemo prosto pokušati da napravimo jedan pravi film. Na onom nivou na kom su naše saznajne moći, jel? Da, sa dobrom pričom, priča takođe da bude autorska, muzika da bude autorska po mogućstvu, da ne uzimamo odabir muzike koja već postoji, scenografija, kostim, znači sve što čini jedan film jednim celovitim delom. Ako se dogovorimo da budu propozicije možda i dokumentarni film, onda isto da to svi sledimo. Tako da, otprilike, imamo neki unison pristup da bi nama bilo kao žiriju lakše da radimo i da donesemo tačnije i pravičnije odluke. Jer ako imamo kategorije različitih filmova, onda mi ne znamo tačno kako da nagradimo glavnog glumca, kako da nagradimo glavnu glumicu, kako da nagradimo priču. Prosto, kako bih rekao, ne sreću se jer se nalaze u dve ravne. Upravo to, ali sve o svemu važno je da su učenici iz Doma iz Srbije pokazali kreativnost, i zaista svaka čast, tako je, to moramo da apostrofiramo i to moramo da svakako da naglasimo, da su zaista dali pun doprinos ovom festivalu i da je zaista bilo divnih ostvarenja i eto, ja im kao član i predsjednik žirija samo želim da nastave u tom duhu. Kada smo već kod Doma, vi ste završili Akademiju u Novom Sadu i tada ste boravili u studentskom domu. Jes, tada sam. Zanima me da li vas je gostovanje u našem domu podsjetilo na te dane i kako sećanje vas sve u studentski period? Pa jeste, kako da ne. Pa svi domovi negdje u suštini liče jedan na drugi. Svi oni imaju i taj duh kolektivni i kako bih rekao, nekada malo i nestašluka, malo i te, ne, i neformalnog i formalnog. Doduše, to je bio studentski dom, to je jedna onako malo, još jedna stepenica više, gde ne postoje vaspitači, to je razlika između srednjoškolskog i studentskog doma. Mi smo imali portirnicu, isto kao i vi, gde se kontrolisalo ko ulazi, izlazi. Dom se zatvarao negde već oko 11 sati, koliko se ja sećam. Znači, nisu se primale posete posle 11 sati da bi ljudi mogli da spavaju, da se odmaraju. Ali, te zajedničke prostorije koje imate vi, koje smo imali mi, biblioteke, učionica gde će da se radi, gde se uči, onda nekada sala za gledanje televizije, to su uvek iste prostorije koje prate svaki dom. Tako da, sigurno i druženje, ja sam, ne znam,
ne znam, tvoje kolege i koleginice, ali sigurno se imate ovaj, tu umeju da se razviju baš lepa prijateljstva. Tako, i mislim da se u domu steču prijateljstva za ceo život. Apsolutno. Jer zna, tu ste i dodatno upućeni, ste jedni na druge, da. Zajednički se srećete i sa nekim problemima koji vas tište, zajednički ih i rešavate. Apsolutno, zajednički plaćamo i smijemo. I to vas i ujedinjuje i super zbliža. Upravo. Zanima me, kada ste odlučili da gluma postane vaš poziv, pošto evo i mi smo sada na jednoj raskrsnici, da treba da odlučimo većina maturanta, kada treba da odlučimo gde ćemo krenuti, kojim putem. Me zanima, u kojem momentu ste vi odlučili da baš gluma postane vaš poziv? Pa kad sam se vratio iz vojske, a služio sam vojsku ovde jako blizu mesta gde se sad nalazim, u Ćupriji, upisao sam bio građevinu. Ja sam bio propali, neuspešni student građevine, a imao sam ludu sreću da mi u tom momentu komšija bude Siniša Pavić. I Siniša Pavić, koji je uvek imao dobro oko i bio dobar posmatrač i detalja i neke opšte slike i društva, u kojoj živimo, je vidio da se sa mnom nešto dešava i da se ja samo snalazim. I u jednom momentu me je pitao da li bih ja želeo da vidi kako se snima film. I ja sam otišao na to snimanje, snimala se Testna koža, treći ili četvrti deo, ja sad ne znam tačno. Uglavnom, ja sam tu prvi put vidio Laneta Gutovića uživo, Voju Brajovića uživo, a Aci Đorđeviću, pokojnom reditelju, je rekao, evo, šaljem ti jednog momka, pa ti sad vidi ako možeš da nešto da ga iskoristiš. Ja sam, Đorđević mene ubaci da startiram. I ja sam jednostavno, prosto, to zaista, postoje ljubavi na prvi pogled i postoje ta takozvana intuitivna prepoznavanja. Ja sam jednostavno prepoznao da je to za mene. Ja sam potpuno se vratio kući te noći kao čovek sa jasnom slikom šta je to za mene, ako ne želim već građevinu, kuda bi trebalo ići. I onda sam počeo da se zanimam, saznam za jedan dramski studij. U to vreme ti dramski studiji gde se gluma učila nisu bili baš tako česti. Ali ja se raspitam i saznam za dramski studij Bate Miladinovića, uputi me jedan student glume koji je završavao na četvrtoj godini glumu Bogdan Kuzmanović, on je isto došao u Novom Sadu kod Bore Draškovića, i ja odem, pronađem taj dramski studio i to tako krenuo. Tako da, što bi rekao Crnjanski, slučaj komedijant je odigrao vrlo bitnu ulogu. To je jako važno inače za ljude, uopšte u životu i za mlade ljude naročito. Ti neki susreti na nekim raskrsnicama, kad se vi lomite i kad se čovjek uopšte lomi i kad je pred velikim dilemama, dobar savjet u tom momentu i neka prijateljska ovako poruka može čovjeku mnogo da pomogne. Neki događaj može strašno da mu pomogne, kao što je meni ovo pomoglo da razrešim te svoje dileme. Jer ja sam stigao do zida i udario sam u zid i ja dalje nisam više mogao. Ja sam nešto morao da promenim u životu. Tako da treba u tim momentima imati malo zrnce sreće, da se sretnete, da se sretnete s nekim ko će da vam pomogne, da razrešite svoje muke i da vas izvede na pravi put. Jer ako imate dobrog učitelja, ako vas izvede na pravi put, i pred vama se posle toga samo izlazite na put sve širi, na kraju izađete na autoput. Upravo. Tako da, a možete naravno i da zabasate u bespuće. Ta opcija postoji, ali ako postoji želja, volja, rad, do toga neće doći. Da. Kada smo već kod toga, zanima me šta je to najlepše u karijeri jednog glumca, a šta je ono što je možda teško? Najlepše u karijeri jednog glumca je što ima privilegiju često puta da sedi u društvu sa jako značajnim ljudima. Ne samo značajnim u smislu moći, nego značajnim i intelektualno i stvaralački, što je još važnije, jer se to sve da reflektovati na njegov lični život. To, recimo, moj profesor, da ga citiram, je govorio, glumac je često u društvu genija, preko literature. A geniji su veliki upravo zato što imaju
opšte ljudske sadržaje i što su ti sadržaje primenjivi na naš, na naš privatan život. Znači, mi sve, to, sve se to da inkorporirati u naš karakter i karakter je naša sudbina, tako rečeno, karakter je naša sudbina. Ovaj, i bitno je da, da smo preko literature, preko tih poznanstava, susreta sposobni da se popravljamo, da idemo napred, da se izgrađujemo kao ljudi, da rastemo kao ljudi, a onda nas to dovodi u jednu situaciju da živimo harmoničnije sa svetom, sa okolinom, sa svojim bližnjima, da smo plemeniti i širi, da više možemo da razumemo, da jednostavno negde kultivišemo sebe, kultivišemo sve svoje emocije, držimo ih negde pod kontrolom, uspemo da razlučimo šta je bitno, šta je nebitno. U suštini, samo obrazovanje, u korenu reči obrazovanje je obraz. Obraz. Taj obraz treba bude svetao posle škole, on treba da bude svetliji, on treba da bude bolji. Tako da, zato idemo u školu, da bismo bili bolji ljudi. I zato je, to je između ostalog misija i glume, i misija pozorišta i filma. Ne umetnost radi umetnosti, i ne umetnost u jednim stvaralaštvu u nekakvim zatvorenim krugovima, gdje se mi sami sebi divimo i sami sebe čašćavamo velikim epitetima. Prosto, mi to radimo sa nekom dubokom potrebom da ljudima na nešto ukaže. To bi trebalo... to bi trebalo da bude motiv. I ono što ja u zadnje vreme često govorim, a to je umetnost ne predstavlja čovjeka kakav on jeste, sa svim njegovim nedostacima i manama, nego trebala bi da predstavlja čovjeka kakav on može biti. Iz dana u dan sve bolje i bolje. Jeste. Da mu prosto pruži nadu. To se desilo ovde na festivalu, to se desilo na festivalu. Ozbiljno, ja sam sinoć uživao u projekciji. Jednostavno, ta nada koja proveja kroz živote tvojih kolega i kolega, to je nešto što je apsolutno... Prvo ja volim da vidim kad nekog nešto zanima. Znači, njih očigledno zanima oblast umetnosti. Ne bi se prijavili na konkurs, ne bi to radili. A onda, volim i kad vidim, osjetim tu vedrinu, kad osjetim taj optimizam. Provejavali su i veliki snovi kroz mnoge filmove, nade, očekivanja od budućnosti koja će doći. To me onako zaista ispunilo jednim zadovoljstvom i radošću što sam došao na festival i što ste me pozvali i ukazali mi čast. Poznaje po mnogim ulogama u serijama, tako i u predstavama. Zanima me koje uloge su vam draže, da li serijske ili pozorišne? Draže su mi uloge, pa zavisi, nešto od serija i nešto od televizijskih uloga. Ne sve, ne volim ja nju baš, ne volim ja njih baš sve onako. Kočka Pilić, nešto volim više, nešto volim manje. Zaista, to je nekako, čini mi se i normalno. Ne misli čovjek da je dosegao neki vrhunac u svemu što je radio. Mnogo je ostalo na nivou pokušaja, što je i normalno. Vrhovi su retki, da, najbolja dostignuća su zaista retka. Ali ono što zaista volim i što mislim da sam radio i radim još uvijek, i dobro i kvalitetno i sa velikom radošću. To je ova monodrama Mudri junačni vojvoda Janko Katić, koju ste i vi imali ovdje prilike da vidite u domu. Kao i predstavu Laži. Laži me, i nju volim. A od televizijskih uloga najbolju sam uradio Ćirk. To je sasvim sigurno, tu ulogu sam, zato što ušao sam i ja bio u neke godine kad sam bio zreliji, kad sam malo bolje razumeo stvari oko sebe. Za glumca je vrlo važno da sazre. Za glumca je vrlo važno da se obrazuje. Ne samo da se obrazuje, nego da ima i životnog iskustva. Prosto te dve stvari su jako važne. One stvaraju jedan amalgam, onako, potreban da se uradi nešto dobro. Ćirka sam dobio kao već čovjek koji je prevalio 40. godinu i već sam onako imao dosta nekog iskustva, tako da mislim da mi je to najbolja uloga, bar i ja tako doživljavam. Ove uloge druge su bile,
ovo recimo doktora Popca sam dobio, možda prerano sam ga dobio, on je, ja sam imao tada 26 godina, on je već bio čovjek koji se bori za docenturu, drugo bio je ambiciozan, mnogo više nego što sam ja privatno. Ja recimo možda takvu ambicioznost nikad nisam i ni razumeo. Prosto je bio čovjek kome se sve jako brzo dešava, nema mnogo godina, ali mu se sve brzo dešava. Ja nisam uopšte bio taj slučaj. Kod mene su se stvari dešavale ili lagano ili sasvim polako, tako da možda da sam bio nešto zreliji, da sam ga dobio sa 35 godina. To je 9 godina značajnih, možda sigurno bi ga uradio bolje. Da. Koka Prodanović mi je već bio bolji, već mi je više ležao, tako, po raznim osnovama. Da, i onda kada ne odgovara vašem karakteru, da li vam je potrebno više vremena dok uvežbate, uđete u tu priču? On, sve ono što glumac nema u svom sadržaju privatnom i što čemu ne zna ništa, to iziskuje veće napore, to iziskuje i više učenja, to iziskuje i više kontakata i susreta sa ljudima i razgovor. Nekad su potrebne i neke stručne konsultacije. Gluma se u značajnoj meri oslanja na medicinu. U velikoj meri se oslanja na medicinu. Medicina je jedna vrlo, vrlo bitna oblast u glumi. Nešto što se nama desi, bolesti, recimo. Kako se one reflektuju na čovjekov karakter, na koji način, kako mogu da mu izmene karakter. Nekakve velike traume, tipa, ne znam, sad izmišljam, saobraćajna nesreća u kojoj čovjek ostane bez noge, ruke. Kako to se sutra on to preživi, kako tu traumu posle, kako nastavi da ne obradimo mi to svi na isti način, ne obradimo mi to. Neko to može da obradi, recimo primjer je onaj Nik Vujičić, naš čovjek iz Australije koji nema obe ruke i živi čovjek i sasvim normalno živi, prosto nije dozvolio da potone, ali on je jedan u milion, u stotine hiljada koji će to tako da dobro razreši, koji će jako pozitivno da... Većina njih će da padne u depresiju, većina njih će da se zatvori u kuću, većina njih će da poče da samo sažaljeva sebe, šta su oni Bogu krivi da se takvi rode, šta je to, zbog čega je to život bio prema njima tako suro. Većina njih će biti, razmišljati da su potpuno nezanimljivi drugom polu i tako dalje, što sve ne mora da bude tačno, apsolutno ne mora da bude tačno. Eto, to gluma, to je u suštini Gluma je jako dobro polje za izgrađivanje čovjekove ličnosti. Dakle, važno je da se nikad ne odustane i da se uvijek borimo. Tako je. Počeo sam s jednog kraja, završio sam na sasvim drugom kraju, ali otprilike to. Razumeli ste me da ono što je u našem sadržaju, mi ćemo lakše odigrati, ubedljivije odigrati, a sve ono što je daleko od nas, treba da se ozbiljno pomoći. Da, pa tako je u svemu. Da. Zanima me kakve planove imate za budućnost, odnosno da li vas uskoro možemo vidjeti na malim ekranima, u nekoj od serija, novih? Ne, nemam nikakve planove te vrste, nisam dobio nikakav poziv. Nadam se da će biti nešto da se radi u budućnosti, a ono što sam dobio to je, i što me konkretno čeka, to je rad na monodrami Knez Miloš Obrenović. Milan Vitezović je jako bio zadovoljan kako sam radio Janka Katića. Jako bio zadovoljan, to je bilo toplo nazad, jako bio zadovoljan. Može i tako. Tako da, bio je zadovoljan kako sam radio i onda na konto toga mi je ponudio da radi Kneza Miloša. Ja sam to oberučke prihvatio, zato što je napisao Kneza Miloša iz perspektive kraja, iz perspektive čoveka koji negde pravi svoj životni remake. A pošto je Miloš živeo 80 godina, a ja sam sad već ušao neke godine, ja se nadam da ću ja to moći dugo da igram. Da ću moći dugo da igram, posebno tako jedna velika i značajna istorijska ličnost kao što je Miloš Obrenović, koga smatraju najvećim srpskim faktički vladaocem 19. veka, koji je
zaista jutro put ne, modernoj srpskoj državnosti koji je dugo vladao i dugo ostavio veliko traga. Tako da Miloša sam uzeo da radim i mislim da ću negde na proleće do kraja ove pozorišne sezone biti s tim gotov. Želim vam puno sreće sa tim projektom. Hvala mnogo. Veliko vam hvala što ste izdvojili vaše vreme za ovaj intervju. Nadam se da će vam drugi filmski festival Dani Srete Nađića ostati u lepom sećanju i da ćete se rado vraćati. Naravno, kad god me pozovete, vrlo rado ću doći i hvala ti na ovom lepom razgovoru i lepim i pametnim pitanjima. Hvala vam.